Šta je u poređenju sa gubitkom oka gubljenje svog srca i duše? Pa ništa. Ja bih dao i ovo. Samo da mi Bog na neki način kaže, daj ga. Koji se to dan desio ovaj... Bitno li je datum? Znam, mogu da kažem. Koji dan? Zato što pa ste mi posle vratili, petog maja. Tako? Pa bio sam sproveden u... da me popravljaju, kako ja uvek kažem, odveli su me kod limara da mi srede limariju, ali desni farmi nisu. Šalim se na svoj račun. Eto. Ali ništa vratili posebno. Ste se, zato vas pitam, ne? Ma morao sam da se vratim. Želeli ste se. Pa nisam mrtav, što znači moram da se vratim. I da mi je otkinulo noge, ja bi došao na rukama. Kako moji borci da budu tamo, a ja nisam sa njim. Moje oko je u zemlji po kojoj ja hodam, ja ga nisam izgubio. Evo, ja hodam po toj zemlji. Moje meko oko kao što je kosti vaših predaka, zahvaljujući kojima mi ovu zemlju imamo, je postalo deo tih kosti. Ja sam tu.